Kad nas pozovu firme, mi možemo da im kažemo do detalja šta im ne valja na sajtu, gde greše u procesu plasiranja proizvoda, kako komuniciraju na društvenim mrežama, šta njihovi zaposleni loše rade, jer niko pre, sad ispada se mnogo hvalim, ali niko pre nas nije mogao da ode u radnju i da kaže pa vaš zaposlen radi to pogrešno. Jer ja sad kao neko ko znao satovima, a počeo je tako što je išao po radnjama, gledao, može da uoči proces koji zaposlen radi kako ne treba kada prilazi nekom klijentu. I to ono što sada mi kao sat na ruci pokušavamo da pružimo drugima da poboljšaju sobstvenu uslugu u sobstvenim radnjama i da negde oplemenimo društvo u svetu satova na taj način. Jer što su bolji prodavci, imat ćemo edukovanije kupce, koji možda neće doći i preko sata na ruci ili ne znaju za sat na ruci, ali će naučiti nešto od tog zaposlenog kojem smo mi rekli kako treba da obavlja svoj posao na bolji način. I šta je to najčešće što savjetuješ, što greše zaposleni? Nisi prepoznao možda kao najčešću grešku koja se javlja? Najčešća greška je nezainteresovanost za posao kojim se bavim i neznanje. Opet za neznanje ne možemo mi ih direktno, mi sat na ruci da ih kritikujemo, jer to nije naš deo posla, to je deo posla njihovog poslodavca koji je morao da ih nauči, ali na primjer sad odete bilo koju u radinju, u Beogradu pronaći ćete bar jednog zaposlenog koji ne može da vam kaže ništa o satu koji prodaje. I ako ga pitate koji je kalibar unutra, on će reći kvarceni. Ako ga ti pitaš dobro, ali koji kvarceni, znaš, postoji 10 vrsta kvarcenih meka, postoji 10 vrsta različitih motora u automobilima, jeste to dizel motor, ali ima milion vrsta tog motora. E, zaposleni ne idu u te detalje, a publika je sve više edukovana u svetu satova. I kada dolaze da kupuju satove, idu do detalja. To se ranije nije dešavalo, sada idu do detalja i kada dođe neko ko hoće da kupi prvi automatski sat kao nešto ozbiljnije, on je edukovan, spremio se napred, pročitao je možda moj tekst, pročitao je, poslušao je moj video, pogledao da na inostranim kanalima kako se to radi, otišao u radnju i ovaj u radnju mu ništa nije rekao što ovaj treba da zna ili što želi da zna. I onda dođemo u situaciju da kupac priča zaposlenom specifikacije sata. To je nedopustivo. To je apsolutno nedopustivo. Zamisli da odeš da kupiš, ne znam, Ferrari, da hoćeš da 600.000 evra i ovaj ne zna da ti objasni šta je u tom automobilu, da, koja je koža se koristi, koji je motor, kako se pali, kako se spuštaju prozori. To su nedopustive stvari, a to se mnogo često dešava kod nas i to je nešto što pokušamo da prepoznamo i da ukažemo poslodavcima, pa da oni usmeravaju. Ali kod nas se to odmah shvata da sam ja tužibaba, da sam otišao kod tebe, rekao da je on loš, onda ti dođeš, njemu daš otkaz. Znaš, i mora se napraviti balans, da sam to rekao iz dobre namere, da bi on poboljšao svoje znanje, da bi sutra tvoja firma bila bolja i na kraju svet satova bio bolje mesto. Ti si zapravo odradio jednu genijalnu stvar, ja bih rekao, stvorio si problem, odnosno edukovao si ljude o satovima da sad kad dođu do poslodavca mora da znaju još više. Ranije mi je bilo lakše, nisu znali ništa, ljudi nisu znali ništa, odeš, kupiš sat koji ti prodavac kaže ovo ti je dobar sat, ne, sad ti dođeš, kažeš pa no, ovo nije dobar sat, ovo nije dobra marka, jer sam o tome dosta komunicirao na svojim mrežama, šta je dobro, šta nije dobro, šta je kvalitetno, šta nije kvalitetno. Sad čovjek ode u radnju i kada kaže imam budžet 50.000, zaposleni će da mu iznese najprodavaniji sat u radnji. A to nužno ne znači da je to najbolji sat u radnji. Šta više, u 99% slučajeva on će da mu iznese ne najkvalitetniji sat u radnji. A da li će mu izneti najskuplji? Mislim u smislu ono, 50.499. Izneće mu sigurno sat koji je na gornje granice, ako ne je malo preko gornje granice, ali opet nije sat koji odgovara, na primjer, tvojim zahtevima. Jer pazi, nije danas više budžet ono što određuje kakav ćeš sat da kupiš. Tu sad lične preferencije. Da li ćeš sat koji je 40 mm, 46 ili 36 kao što nosim ja. Da li ćeš sat sa metalnom narukvicom, da li ćeš sat u boji zlata ili u crnoj boji ili u čeličnoj boji. Sve zavisi od lifestyle. I ne možeš ti kao prodavac u radnji da kad ti neko kaže, hej, daj mi sat za 50.000, mu izneseš sve sato za 50.000. Treba da postoji filter, a to je sledeće pitanje. Dobro, gospodine, zašto vam treba, za koje prilike vam potreban sat, kakve satove volite, sportski ili elegantne, veliki ili mali. I tek kada napraviš tu selekciju, ti kao zaposlen moraš da imaš u glavi bazu podataka da samo odbacuješ ono što ne ide u tu kategoriju i da mu izneseš dva sata. Nakon što kupac s tobom prođe sva ta potpitanja, prvo bit će zabezeknut količinom potpitanja, ali u dobrom smislu, i kad mu ti izneseš dva sata, on će biti pod tolikim utiskom da će sigurno kupiti jedan od ta dva sata. A na prvo pitanje, daj mi sad za 50.000, ti mu doneseš 10 satova, on izlazi iz radnje u 100% slučajeva ne kupivši ništa. Isto je to još jedan od problema, tako da moramo da edukujemo zaposlene, kad su edukovani zaposleni, jer ne sme se desiti da ti kupac bude edukovan od zaposlenog. Ne postoji šta više. Ova situacija se dešava i u radnjama koje prodaju luksuzne satove. Znači, ovo nije slučaj u radnjama koje prodaju jeftinije satove.
a ja sam se susreo sa mnogo toga u radnjama koje prodaju satove preko 20-30 hiljada evra. Na zaposleni znam mnogo manje, ajde ne od mene, ali od prosječnog ljubitelja satova, što je opet nedopustivo. To, ja bih tu pohvalio, na primjer, zaposlenu u Laguni, ono, možda se izvuče paralela za knjižara, ja tačno znam kad uđem u ljudi kaže kako mi knjiga treba, tačno te pitaju i ja mislim da su oni ljudi, ako ne sve, veliko većinu knjiga tamo pročitali. Knjižare su mnogo dobar primjer toga kako zaposlen treba da bude obučen za radno mjesto na kojem se nalazi.